Боже, буди милостив мені грешnom, по великoj milosti svojoj izbriši bezakonje moje. Operi me sasvim od bezakonja mojih i od greha mogu čisti me. Jer bezakonje moje ja znam i greh moj je stalno preda mnom. Tebe sam samog sagrešio i što je zlo pred tobom učinio, da se opravdaš u rečima svojim, pobediš kad sudiš. Evo, u bezakonju sam začet i u grehu me je začela majka moja. Evo, voliš iskrenost u srcu i u tajnosti me mudrosti učiš. Izvini me prahom i pepelom i učini da ti se usne poklone. Gospodine, stvori u meni čisto srce i obnovi duh postojan u meni. Ne odbaci me od lica svog i duha svetoga svojega ne oduzmi od mene. Vrati mi radost spasenja svog i duh upravljanja neka me podrži. Poučit ću prestupnike putovima svojim i grešnici će se obratiti tebi. Spasi me od krvi, Bože Bog spasenja mojega, da će jezik moj slaviti pravdu tvoju. Gospode, otvori usne moje i usta moja će kazivati hvalu tvoju. Jer žrtva se ne sviđa tebi da daje žrtvu, inače bih ti dao. Žrtva Bogu je duh skršen, srce skršeno i poniženo, Bože nećeš prezreti. Učini dobro Sionu po milosti svojoj, podigni zid Jerusalimu. Tada ćeš ugoditi pravednim žrtvama, žrtvama i paljenicama. Tada će prinositi tela na tvom oltaru. Da se opravam očeči učiniš. Tada će prinositi tela na tvom oltaru.